U prethodnom periodu lokalna samouprava iz svojih skromnih sredstava zaista se bori sa svakodnevnim problemima građana i tih zajednica u kojim građani naši žive. S obzirom da je obaveza po zakonu da lokalna samouprava obezbedi vodovode i vodovodnu i kanalizacijonu mrežu svakom naseljenom mestu, a da su sredstva sa kojima raspolažemo jako skromna, bez podrške države mi ne možemo da uvedemo red ni u toku rešavanja pijaće vode za građane, niti obezbeđivanjem te kanalizacijone mreže koja bi trajno rešila sve komunalne probleme. Postoji državni projekat koji je vredan zaista mnogo, nekoliko možda milijardi eura. O ciframa mogu i da grešim jer ne znam tačne podatke, ali znam da smo mi oktobra, novembra morali da spremimo jedan podrobni izveštaj o zatečenom stanju naše vodovodne kanalizacione mreže na datum početak novembar prošle godine, sa ciljem da država Srbija, Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima i Vlada Republike Srbije ima tačno presek onoga što opština Merošina poseduje i onoga što je potrebno uraditi i doraditi i kroz projektno-tehničku dokumentaciju i kroz investicione radove u krajnjoj liniji. Plan jeste da do 2025. svako selo u Srbiji ima vodovodnu i kanalizacionu mrežu i tome posebno raduje.